A sad... Kerenje! Vidjet ćemo. Ko ti kurac, bre? Se sudaraš? Bravo, Šabane. Pokret. Mislio sam da će negdje u centar grada na piće. Kad ono, idu u ovu pustaru. Šta li će tamo? Ti bre, stara, nemaš pojma život. Pa vodi je, bre, da je... A čo ti to i vozi? Ali vi vozite, čika Nikola? Ko vozi? Pa vi... Znam gdje idu. Idemo prečicom, stignemo pre njih, tamo sam ja nekad. Harao! Čudno, stali su. Možda ne može da izvuče uzbrdo. Kako ne može da izvuče uzbrdo? Ona može da se popne uz masnu banderu. Ne ti, sine. Samo prcaj. Te ovdje ovo budala. Iz kuće izađe na ulicu ima, sam zadihao, zahutao, ko lokomotiva. Čihu. Izvini, ali ja sam jedinac. Žuri, možda stigneš i da svršiš. Kako je ovo romantično. Pazi, iz tragedije se ponovo rađa ljubav. Da, nešto mi ovde nedostaje. Ajmo ponovo. Pala je noć, a potom i... kiša. Kako režiram? Jebote! Jebaću ti mako, neće čovjek i da piša. Suza, suzica, sustiže. Pa ko je bre ovo žanr budalo jedna? Što da ne, malo ovo kao umetnički. Jebi ga, šta sad treba se držimo pravila žana ko pijan plota. Nego dajde sigurno dok se što je uladila, a? Vojni, Anđele, vojni! Šta mojni? Sve što ište plaću, terejata. Ti kurac, bre! To si biješ, Federu! Šalio sam se, bre! Šalio!